Snimci koje javnost nikada nije videla. Toliko su bili sigurni u sebe da su oteli jednog od najmoćnijih ljudi u Srbiji u sred bela dana. Šta se njima to sladilo? Do sada vremena uzmo 2-3 miliona. Obračun države i kriminala u začaranom krugu. Svi bi drugi rekli, ma to je tu bagru da skinemo, ovde ne, sve je pod ručnom. Spasović, zapravo, on se osetio jačim od države. U finalnoj epizodi serijala. Mislim, kokain je sličan heroinu. Jedan uložen dolar donosi 100 dolara na ulici. Čiji kraj možda nikada nije ni došao. Došli smo na vrata državne bezbednosti i tu smo stali i dan danas se stoji tu na tim vrata. Dosije. Zemunski klan. Večeras u 21.30 na Prvoj.